Pa to je dobro što su to učinili, ali trebalo bi to malo da bude češće, mislim i to, da bi narod mogao, imam dosta penzionera, kao recimo ja, ja imam 14.000 penziju, to nije neka velika penzija, ne možeš da preživiš, da daješ dažbine i to, šta ti te ostane 1.000 dinara, dve, od penzije od prvog do drugog primanja. To nije nikakva penzija, ali šta da radimo kad nema više? Ja sam u penziji, ali sam u invalidskoj penziji, tako da penzija mi je 15.800, prema tome mala količina, mala šta je, i šta je, ovo je dobro došlo što uvek dele ovako. Da li je ovo prvi put da primate ovakvu? Ja sam i ranije uzimao, ali sam uzimao, bili su paketi oni ranije, pa smo plaćali, pa one. Ali sad je ovo prvi put koje ne plaćamo. Dakle, znači vam mnogo, pomenuli ste. Mnogo znači, znači svakom, do sad. Da kažem samo da smo mi ovo prilično dugo čekali, odužilo se, očekivali smo da ćemo to ranije da podelimo još u letnjem periodu, međutim kasnilo se pa smo mislili da u oktobru mesecu starih to podelimo, nismo nažalost uspeli ni tada, radilo se o tome da novac koji je trebao penzioni fond da prebaci za te namene nije stigao, stigao je tek krajem oktobra, tako da smo mi to organizovali, znači dok smo obezbedili namirnice, kupili sve to i pripremili, da se u toku novembra isporuči, znači, penzionerima. Da kažem da smo obezbedili 150 paketa, znači, za naše penzionere, da je paket bogatiji nego što je bio u prethodnom periodu, moram da kažem, težina paketa je nekih 8,5 kilograma. Tu imamo, mogu da navedem samo, znači imamo brašna, imamo šećera, imamo ulja, imamo neke konzervi, imamo pirinča, to je ovo što smo planirali, znači što smo obezbedili ovog puta. Samo još da dodam da je većina paketa podeljena već po mesnim organizacijama, znači kako na selu, tako i u gradu. Ovo je već završnica te podele, evo sada. I nadam se da ćemo u narednom periodu već do proleća moći da obezbedimo još jednu količinu paketa koju bi podelili najstarijim članovima i da dodam da je ovo sada za razliku od prethodnih ovih dodela paketa prvi put da su paketi bili namenjeni svim penzionerima, znači ne samo članovima naše organizacije nego i drugim penzionerima i podeljeni su tako kako je i predviđeno, znači jedan deo je podeljen našim članovima, a nešto je podeljeno i ljudima koji nisu članovi organizacije, ali bih ja rekao da ipak bi trebalo da svi penzioneri budu članovi organizacije, članarina nije velika, 200 dinara je i za narednu godinu, tako smo odlučili, a što nas je više, možemo više da izdvojimo sredstava i više podelimo paketa. Pomenuli ste saradnju sa PIO fondom i sredstva koje su obezbeđena, da li će ova saradnja biti nastavljena, da li se očekuje podela novih paketa u narednom periodu? Pa ja da kažem samo, znajući gore u Savezu penzionera, pošto sam do skora i bio član izvršnog odbora Saveza penzionera, to je u stvari pravilnik koji je nešto izmenjen fonda PIO, znači o pomoći penzionerima i svake godine PIO će poručivati, znači, određena sredstva za tu namenu i za podelu paketa, tako da ja očekujem da ćemo i naredne godine još u većem obimu moći da podelimo te pakete penzionerima.